Pariz je bliži, ali je malo skuplji. Da, dobro, sve može. Ima tu ono Airbnb. Pariz je grad svetlosti, grad klošara. Tu više ljudi spava na ulici nego u zatvorenim prostorijama. Tako da jedno dobro šatorsko krilo rešava sve. Ponesite svoje kampere za Pariz. Kako će Decathlon da radi? Znaš da oni imaju onu opremu sjajnu, one šatore i sve ono. Kako ima da zviždi sad pred Pariz? Svi kupuju kampersku opremu. Realno, tamo smo letos kupovali gaće za plažu. Što ne bi sledeće godine kampere odnos, za Pariz. Odnos, cene i svega. Molim Decathlon da se javi emisiju da sponzoriše. Ako je zainteresovan, šator ćeš razapeti ovde, nije problem. Bili bismo vam zahvalni.